Bogate vitrine rukometnog kluba Vojvodina od sinoć su bogatije za još jedan pehar. Pobedom nad ekipom Metaloplastike 19-17, Vojvodina je osvojila treći uzastopni kup profesor dr. Branislav Pokrajac, ukupno sedmi u istoriji kluba. Tim povodom gosti i razglednica su trener golmana Dejan Aničić i igrač Mladen Šotić. Dobroveče, dobrodošli u razglednice. Dakle, na početku naravno čestitke na još jednom trofeju. U vašim rukama bili ste favoriti pred sam odlazak na završnicu kupa, kako u polufinalu, tako i u finalu. Možemo da kažemo da je bilo uzbudljivo i napeto do samoga kraja. Međutim, šta je presudilo da vi budete bolji? Evo vi kao igrač. Pa, pre svega, zaista jedna jako zanimljiva utakmica rezultatski, uz dosta borbe, dosta dve tvrde odbrane. Naravno, na kraju je svega par golova razlike, da kažem, presudilo da pobeda ode u našu korist. Naravno, lepo je ove sezone prvi trofej osvojiti, pogotovo što to daje određeni vetar za nastavak play-offa i da nastavimo ka cilju koji je takođe osvojen drugog trofeja. Još trofeja da bude na vitrini, definitivno. Dakle, bile su uzavrle strasti tokom meča, na poluvremenu nerešeno, na kraju ste zasluženo slavili. Da li osjećate neki pritisak zbog velikih očekivanja, s obzirom na to da već nekoliko godina niste izgubili ni jednu utakmicu u domaćim takmičenjima? Možete obojice da prokomentariš. Vojvodina je već 7-8 godina unazad najbolji tim u državi, osvaja većinu trofeja, tako da smo mi naučili da se nosimo s tim pritiskom. I spremno smo prihvatili taj epitet favorita. Tako smo i ušli i u polufinale i u finale. U finalu je ekipa Metaloplastike pružila zaista odličan otpor. Bila je prava, što kaže, muška fajterska igra. Na kraju, eto, isplivao je taj neki naš kvalitet u drugom poluvremenu i sav taj neki veliki rad svih, kako igrača, tako i stručnog štaba i uprave, se na kraju rezultovao tim peharom i tom pobedom. Ima li publike na mečevima? Nema, nažalost. Da li to utiče možda na način igre? Da li dodatno znači podstrek od strane publike ili... Pa sigurno da nam je jako žao što određeni broj, da kažem, ljubitelja rukometa ne mogu prisustvovati utakmicama. I naravno, samo finale, kada se nakon osvajanja odela pehar i to mora... Kada se neko raduje zbog vas. Tako je, da, i po drugačijim protokolima da se sprovede. Malo izgubi draža, ali naravno, svi u klubu su i tekako srećni i zadovoljni. I kao što sam rekao, nastavljamo dalje i očekujemo nove trofeje. Metaloplastika je bila glavni rival u kupu, ali slična je situacija i u prvenstvu koja se polako bliži kraju. Imate dve pobjede više od Šapčana. Da li će vam to biti dovoljno da dođete do nove titule u domaćem šampionatu? Pa kako sad stvari stoje, mi imamo tih 7 utakmica, svih 7 pobjeda. U subotu se nastavlja drugi deo play-offa. Idemo u Pančevo, veoma dobroj i neugodnoj ekipi Dinama. Metaloplastika jeste uz Partizan svakako najveći rival, ali mi znamo naš put. U principu se ne obaziramo na druge, respektujemo svakog protivnika, ali uvereni smo da ukoliko samo pružimo ove igre kako smo do sad pružili, da nam titula neće znači. Da li je dupla kruna bila jedini zacrtani cilj koji ste postavili pre početka sezone? Pa sigurno da, s obzirom da sam se ja u januaru priključio, ali isto tako su mi, da kažem, jasno označene obe titule kao, da kažem, jedan cilj koji je sasvim ostvarljiv i sasvim realan i naravno za to treba mnogo da se radi i zasluži. Vojvodina kao celokupan klub i igrači i stručni štab i uprava zaista radi maksimalno ka tom ostvarenju i samim tim eto počeo da se vraća. Evo baš na to da se nadovežem. Jučerašnji trofej je ukupno osmi pehar koji je Vojvodina osvojila u poslednje 3,5 sezone. Šta je recept uspeha? Da li možda kvalitetan rad sa trenerom, hemija u ekipi, možda dobri uslovi rada? Pa sigurno sve to što ste naveli. Znači od odličnih uslova rada koji imamo na našoj hali u Slanoj Bari, od odličnog stručnog štaba koji svako ima deo svog posla i obavlja ga, do sjajne uprave koja nam obezbeđuje sve uslove, do... Na kraju onih samih neposrednih proizvođača i igrača koji to sve što mi smislimo sprovedu u delo. Sve to ne bi moglo da se desi da svi ti momci koji igraju nisu odlični ljudi kao broj jedan, jer to je prvi uslov da bi sad bilo u Vojvodini. I naravno odlični rukometaši uz krvav rad, velik rad, to nam donosi rezultate jer mi poslednje 2 godine nismo poraženi u Srbiji. Niste onda ni slučajno favoriti u ovom sportu. Šta dalje? Taj sledeći cilj? Pa sledi nastavak trke za titulu, play-off, gostujemo Pančevu, naravno cilj je pobjede i tamo.
sigurno će biti nezgodno, bit će dosta i očekivanja da se naravno, kažem, niz posle osvajanja kupa nastavi, da odigramo dobro na visokom nivou, da se prvo par dana naravno odmorimo i pripremimo za tu utakmicu i naravno dalje punom snagom. I šta drugo nego pobeda. Tako, da. Hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu i ja vam želim sreću u svim daljim takmičenjima. Hvala puno.